Strahinja, bilo je pošteno da ga daš, s obzirom na to da si bio... Bilo je vreme. Jeste, ne samo vreme, nego na ovoj utakmici. Imao se prilike, odigrao se, borio se i ima Bog, kako mi kažu. Da, čestite. Pa za mi smo zaslužili ova tri boda. Jeste. Momci vredno rade. Mislim da nas je Bog pogledao u utakmicu. Jeste li, ti si imao dobru priliku. Bilo je prilika, drugo polovreme smo bili bolji od njih. I ja mislim da je pravda stigla. Jeste malo kasnila, čekali smo je, ali je stigla na kraju. Jeste, malo smo, mislim, nije to opravdanje, umorni smo ušli, malo nam je trebalo da smo probili i onda tu drugo polovreme uhvatili smo zalet i to je to, preokret je došlo. Ono o čemu sam ja pričao ovih dana, čini mi se da se videlo na terenu. Konačno ste počeli, da tako kažem, da bacate srce na teren, da ginete, da igrate onako kako znate i kako treba. Je se osetilo to kod vas u slučionici? Ajmo, moramo, poginemo. Ono moje indijanske boje. Slušao se ono. Mi smo tako od početka igrali, samo što nam je falio taj goje. Da nas malo pogura, da nam da vetar u leđa. To je falilo i to je to. Videla se veća energija, rekao bih, nekad. Trčali ste više, ginuli za svaku loptu. Nešto je bilo drugačije, više krvi je bilo. Pa jeste. Ne znam šta da kažem, ono, mi smo, dali smo sve od sebe. Mnogo važno. Malo i sreće i to je to. Ove, da, ali smo zaslužili Boga. Da, čestite. Bravo.